Moje zadovoljstvo zaista veliko što smo još jednom posao ugovorili. Rokovi su jasni, 6 meseci. Ugovor je sve precizirano. Projekat smo dobili da razmotrimo, pogledamo. U narednih 30 dana prijavit ćemo radove i odpočeti. Nadam se da ćemo uspjeti i do kraja godine dobi kad stavimo pod krov da bismo u toku zimsku periodu, januara i februara mogli radimo i deo utrošnjih radova. Očekujem da već prvih projekti dana tamo u maju mesecu mogli da se predstavimo objekat. Iskustvo se to plano već imamo od ranije, radili smo sa njima i ranije, tako vrst objekat sam radio već mnogo puta do sada i očekujem da se na ovom tomu zadovoljstvo objekat završi ugovorenom roku.